Hvala tebi. Naš ministar voli četvorke. Četvrti mu je u mesecu nešto omiljen, pošto 4. maja 2020. potpisao novu uredbu o imunizaciji dece, kojim je propisana obavezna imunizacija dece, što je našim zakonom za zaraznim bolestima zabranjeno da se u toku proglašene pandemije vrši imunizacija. Čak ni Amerika nije vršila obaveznu imunizaciju u toku 2020. godine. I to je isto bilo interesantno, baš posle prvomajskih praznika, nešto volite četvrte, to mu je neki, verovatno ga asocira na neki lep datum u njegovom životu. Ja neću pričam o pravnim tim aspektima problema, hoću da kažem zašto je ovaj sporazum medicinski veoma sporan. Medicinski je veoma sporan, svetska zdravstvena se, ja sam to više puta rekao, ne da se nije proslavilo u toku ove takozvane pandemije, ona je već dugo vremena eksponent velikih farmaceutskih firmi na zapadu. Kome to do sad nije jasno, on nije pratio pažljivo šta se događa. Do dana današnjeg ruska vakcina nije ušla u proceduru odobravanja Svetske zdravstvene organizacije, iako jedan veliki deo čovečanstva vakcinisan tom vakcinom, ona nije ušla ni u razmatranje te vakcine. Kineska vakcina je odobrena u novembru mesecu, tek, znači kada je već bilo jasno da se pandemija završava. Ako tako pogledate, onda ćete videti da u stvari u suštini je svetska zdravstvena favorizovala, prvenstveno Pfizer, pa onda sve ostale tako zapadne farmaceutske firme, i to dosta je ilustrativna priča. Ali ja bih se vratio na epidemiju svinjskog gripa kad mislim da je sve počelo u stvari u suštini. Mislim, ovo što se sad događa je u stvari drugi čin toga. Ona je bila kao neka generalna proba. Početak je bio kad je svetska zdravstvena izmenila definiciju pandemije 2009. godine. Izbrisala masovno oboljevanje i umiranje preko 12%. I do tada smo imali samo jednu pandemiju. To je bilo 1918. godine, svinjski grip. Od tad imaš pandemija koliko ti duša hoće. I onda su zaređale ove pandemije jedna za drugom. Zike, jel tako, ebole, mislim, ove boginje, onake boginje i tako dalje. I sad se u stvari još gore, sad se to diskreciono pravo proglašavanja, čak više ne piše pandemija, videli ste ovde, nego neko kao hitno zdravstveno stanje, šta god to bilo, mislim. To valjda epidemija infarkta ako bude, mislim, recimo, ako uoče, na primjer, da ljudi često imaju infarkt, oni će proglasiti vanredno zdravstveno stanje. A u stvari je prosto. Mislim, evo, ja ću vam odmah prevesti, vi znate da ja ne volim da pričam uvijeno politički. Radi se o tome da svetska zdravstvena će dobiti mogućnost da zatvara i sprovodi mere u slučaju aerozagađenja. Znači, naglih skokova aerozagađenja ili porasta CO2, to je ova sad klimatska agenda sledeća koja se pravi. Znači, oni sad prelaze, oni su već je definisana dijagnoza, jel tako, imaju već dijagnozu, umro od, kako se zove, klimatskih promjena. Videli ste to već kao prvi pacijent umro od klimatskih promjena, žena koja je imala tešku astmu, mislim, je umrla od klimatskih promjena, mislim. Prema tome, očigledno je da oni sprovode tu neku agendu koja je nama apsolutno neprihvatljiva u svakom pogledu. Onda bi se osvrnuo na protokole lečenja, to sam 1000 puta ponovio i ponovit ću još 1000 puta. Znači, besomučno favorizovanje remdesivira, leka koji je po njihovim papirima svetske zdravstvene pokazao veoma malu efikasnost i visoku toksičnost, je li tako? Besomučna kampanja protiv ivermektina, vi znate da je meni među onim potpisnicama 40 zemalja za izmenu ovog pravilnika interesantna meni Indija, dobro, Crna Gora mora da bude, Crna Gora svuda, ali tako, pa i tu. Ali Indija, vi znate da je ta glavna naučnica Indije pred krivičnim postupkom u Indiji. Znači, Udruženje advokata Indije podnelo krivičnu prijavu i traže smrtnu kaznu za nju zato što je favorizovala Pfizerovu vakcinu, a suzbijala ivermektin, ali tako. Pre tome vidite da se svetska zdravstvena nije ponašala u skladu sa principima dobre medicinske prakse, nije poštovala preporuke, mislim, i najčešće nisu ove sobstvene preporuke nije ovog. Oni su stalno menjali te priče. Sećate se kad je ona glavna naučnica, ona epidemiolog, rekla da ovi koji nemaju simptome ne mogu da prenesu bolest. Onda su posle sutradan rekli, pa u stvari mogu pod nekim uslovima. A asimptomatsko prenošenje je bio glavni razlog za lockdowne i za sve ovo što, ovaj cirkus koji su nam radili. Znači, svetska zdravstvena se po ovom mišljenju sad samoubila. Oni su se obrukali 2009. Sad više nema brukanja, mislim. I meni je interesantno, ne znam koliko ste pratili, Donji dom Ruske dume pokrenuo inicijativu za izlazak Rusije i svetske zdravstvene organizacije. 4 senatora gornjeg saziva Dume su podnela predlog za krivično gonjenje čelnika Svetske zdravstvene organizacije zbog krivičnog dela ugrožavanja zdravlja masovne populacije. To je vest od prekjuče. Mislim, i to dovoljno govori o tome na čijoj strani je Svetska zdravstvena organizacija, je li tako?
koga je podržala Ukrajinu, jer su slali delegacije u Ukrajinu. Znači, mi imamo ovde, ovo je sad jedna politika, ovo više nema veze s medicinom. Mi lekari, nažalost, moramo sad već da počnemo se bavimo medicinom, jer je stvar prevršila, što bi rekli. Jednostavno, ne može više da se dozvoli više da ljudi donose odluke koje su na štetu našeg stanovništva. Ja bih vas podsjetio da je najveća zemlja sveta, Indija, nije vakcinisala, nije kupila vakcine, koristili vermektin i ima proporcionalno najmanji broj umrlih od COVID-19. I kad god mi neko počne da mi objašnjava nešto, ja ga pitam kako to može da mi objasni, naravno da ne može da mi objasni medicinski, može da mi objasni politički, je li tako? Prema tome, ova Svetska zdravstvena organizacija očigledno je procenila da je ovo što su do sad radili kao neko kobajagi poštovan ljudski pravo u smislu obavezne vakcinacije, jer tu se radi obavezna vakcinacija, se razumem. Mislim, suštinski to je osnovna priča, to je već dugo osnovna priča. Slušajte Bila Gejca, kako kaže, nadam se da neće neuspeh vakcine za COVID ugroziti vakcinu za male boginje, kak je zadvezimo i male boginje, mislim, COVID, ili tako. To je ta vakcinalna agenda, njima u stvari smete, zato prete svim doktorima koji pričaju protiv vakcinacije i tako dalje. To njima smeta u suštini. I oni sad su procenili očigledno da to nisu ostvarili to što su želeli, jel tako? I sad oni, ti daješ jednom čoveku u ruke koji nije lekar uopšte, jel tako? Mislim, koji prvo nije lekar, mislim, koji je bio doskoro na listi potencijalnih ratnih zločinaca američke ambasade zbog Etiopije, jel tako, gde je bio ministar u vladi. Takav čovek, njemu daješ u ruke njemu jednom broju eksperata koje će on imenovati, znači njemu, tako, lično njemu daješ pravo da on u stvari nama proglašava stanje neposredne opasnosti, uvođenje mera, određuje terapiju i mi moramo to sve da slušamo. I pretpostavljam da će biti kazneni deo za ovakve ko što sam ja, a to znači da im se oduzme pravo da govore, mislim, da se kažnjavaju, da se isključe iz lekarske komore ili tako dalje i sve ostalo što iz toga sledi. Prema tome, sad je, mislim, ja mislim, 5 minuta do 12, ali u stvari je potpuno isto kao Ukrajina. Kako se ta COVID pretvorio u ukrajinski rat i sad se pretvorio u ukrajinski rat. I imate jednoj strani, ili tako, opet Rusiju, s druge strane Evropu, u stvari Sjedinjene Američke Države. Znači, Ministarstvo zdravlja Sjedinjene Američke Države odlučilo da neće više se bavi pandemijama, nego to prepušta Svetskoj zdravstvenoj organizaciji. Ako dođe Trump, on će iščlaniti Ameriku, kao što je već iščlanio Svetske zdravstvene organizacije, ili tako. Prema tome, ovde se radi o politici, mi ne smemo da dozvolimo da naši ljudi i naša deca. U Americi je sad vakcina za COVID odobrena već od 5. godine. Sledeći predlog je od 6 meseci. Znači, deca koja apsolutno se ne razboljevaju i ne prenose i nemaju nikakve probleme i nijedno dete nije umrlo, ali tako, od COVID-a. Prema tome, mi moramo da zaštitimo našu decu i našu populaciju. Mene prvenstveno interesuju deca, naravno. I moramo da zaštitimo od tog pokušaja, praktično se na silu nametne. Koraci su već napravljeni. Evropski parlament je ukinuo rezoluciju o neobaveznoj vakcinaciji i doneo odluku da obavezna vakcinacija ne krši nikakve zakone Evropske unije. Vrhovni sud Evropske unije presudio da je obavezna vakcinacija potpuno u skladu sa zakonima, je li tako? I produžili su COVID propusnicu pre neki dan za godinu dana još. Prema tome, sve je jasno i mi više ne možemo da ćutimo. Mislim, ne možemo se ponašamo sad kao, mislim, u stilu ništa se ne dešava, mislim, mi to ne primećujemo, mislim, ovamo namo i ne možemo da pustimo da neki ljudi odlučuju o zdravlju naše dece, prvenstveno, mislim, ja uvijek pričam o deci, mislim, mene dece najviše interesuju. Tako da, se ja nadam, vidiš da je bilo dobro što smo podržali Boška, imaćemo ljude koji mogu u Skupštini to da pokrenu i da mi to malo dignemo na neki nivo, jer ovo ne može više da se izdrži. Dokle više tajni sporazuma, mislim, ko u vreme komunizma. Koliko nam je trebalo, smo dobili sporazum? Koliko nam je trebalo? Tri neuspešna pokušaja. Mesec dana nam šalju neke budalaštine, mislim. Eto, toliko. Veliko hvala, doktore, na ovoj vrlo inspirativnoj uvodnoj reči. Zamolio bih sada profesora doktora Aleka Račića da se nadoveže. Izvolite. Hvala. Pa evo, čuli ste od profesora Nestorovića ovaj globalni deo šta se tu dešava, da imamo malo šta bi mogla naša država da uradi, šta je nekada radila, a šta sada ne radi. Evo, profesor Nestorović je pokrenuo pitanje nekadašnje afere H1N1, ja ću da vas podsjetim da je tadašnja država u kojoj su bili neki državni službenici koji danas rade u Nemanjinoj ulici, procesuirala odgovorna lica za tu aferu, da je bio ozbiljan sudski proces posle koga je došlo do hapšenja direktorke Zdravstvenog fonda. Dakle, to je najvažniji direktor u zdravstvenom sistemu Republike Srbije. U toku sudskog procesa
uspostavilo se da ona žena uopšte nije kriva, niti može da bude. Dakle, ona je službenik, činovnik koja radi na osnovu uredba Vlade Republike Srbije i stručne komisije koja donosi takve odluke. Prema tome, odgovorna lica nisu privedena pravdi, nego su se našla posle u kriznom štabu. To je ona velika istina o kojoj se ne priča, a lako je doći do svih dokumenata da se predoči, jednostavno internet, pročešljajte 2010. godine, šta se sve dešavalo. U tom momentu, inače, dolazi do smene ministra zdravlja, kada imenuju profesora doktora Zorana Stankovića, bivšeg načelnika Vojno-medicinske akademije, za ministra zdravlja. U zdravstvu je sve vrvilo od afera koje se danas zataškavaju, a nije uopšte bolja situacija u tom smislu i gora danas. Dakle, bila je afera Kraba sa dečjim citostaticima, kada su uhapšena odgovorna lica sa Instituta za onkologiju i radiologiju i direktor instituta pronađen obešen na Košutnjaku. I bilo je još nekoliko afera vezana za eksperimentisanje sa lekovima nad srpskim pacijentima. U tom momentu, prilikom prelaska iz vojnog zdravstva u civilno zdravstvo, profesor Stanković je uvidom u dokumentaciju video da on zaista ne može time da se bavi bez pomoći Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije i imenovao je za pomoćnika ministra zdravlja inspektora Ljubu Milanovića iz grupe Poskok MUP-a Srbije. Dakle, grupa Poskok se bavila najgorim mogućim aferama, najteža krivična i prekršajna dela u srpskom društvu. Posle određenog rada na predmetima obimnog skupljanja dokumentacije predkrivičnih postupaka, bilo je pripremljeno 50 hapšenja odgovornih funkcionera u zdravstvenom sistemu Republike Srbije, ali kako do toga nije došlo, na nacionalnoj frekvenciji, dakle na RTS-u i jutarnjem programu, po nalogu tadašnjeg ministra zdravlja, pomoćnik ministra Ljubo Milanović se obratio građanima i imenovao dva visoka državna funkcionera, reći ću koja su, dakle, predsednik Republike Srbije Boris Tadić i tadašnji ministar Mlađan Dinkić su sprečili ta hapšenja i dalje istrage po tom pitanju. Dakle, već sam pomenuo da ljudi koji su bili u predkrivičnom postupku gonjeni i saslušavani, posle su se obreli u našem kriznom štabu. Njihova krivična i prekršajna dela su dokazana, ali je za izvršioca smatrana direktorka zdravstvenog fonda, jer ona navodno nije morala da reaguje po principu prihvata mišljenja neke komisije, nego je mogla da spreči puštanje tih sredstava. Pa se kasnije ministar zdravlja Tomica Milosavljević branio time da je on prekinuo dalju nabavku vakcina i da je on učinio dobro delo. Dakle, to su vam sve spinovanja i zamena teze koja ni tada nisu istražena, međutim, ja sam ovo sve na ovoj konferenciji za štampu hteo da vam pojasnim u kratkim crtama, naravno, on bi mogla se ispriča nekih 10-12 sati emisije, u kratkim crtama pojasnim da vidite šta je država pre 10 godina imala hrabrosti da uradi. Pitajte sad nekog da procesuira članove kriznog štaba. Od toga nema ništa, a gora su krivična i prekršajna dela. Dakle, pre 10 godina je to država imala snage za ovo, sada više nema. Ja ću da vas podsjetim na moment kad je profesor Nestorović izašao iz kriznog štaba, pošto on zaboravlja to da spomene, vrlo bitan moment. Dakle, mi smo kao Republika Srbija uspeli da, zahvaljujući predsedniku Republike, napravimo saradnju sa Republikom Francuskom i nabavljena je sirovina za proizvodnju leka hlorokin koji je počeo da se proizvodi u Galenici. Rezultate lečenja tim medicinskim sredstvom objavio je čuveni profesor Didier Raoul iz Marselja, gde je u kombinaciji s antibiotikom azitromicinom za tadašnji soj virusa COVID-19 bilo delotvorno. Dakle, uz veliku pompu medijsku, slikali su se i predsednik Republike i premijerka u Galenici, gde je niz rafove išao hlorokin ispisan ćirilicom, napravljeno je pola miliona tableta. Na volšeban način, preko noći, dolazi do nekog telefonskog poziva na koji predsednik naše države reaguje tako što ukida proizvodnju hlorokina. Ne znam kako može predsednik države u jednoj ozbiljnoj zemlji da ukine proizvodnju rada u bilo kojoj farmaceutskoj kući, ali vidite da može. I prazne se svi magacini u svim apotekama da taj lek jednostavno ne sme više da bude na terenu. Mi smo nekoliko puta u raznim emisijama insistirali da predsednik Republike kaže nama koga je to zvao, pa pošto on nema hrabrosti da se obračuna s tim ljudima, ići ćemo nas četvorica, petorica da popričamo s tim ljudima zašto su ukinuli jedan bitan medikament. Jer pogledajte, posle toga su bili dosta loši rezultati u lečenju, znate, i sad kad bismo bili maligno orijentisani, nagovorili bi Ivu da tuži ceo krizni štab koji je, bar onaj deo kriznog štaba koji je učestvovao u tome, jer je on doveo do pogoršanja stanja zdravlja pacijenta i do nekih smrtnih ishoda.
Ali ne bavimo se time, dakle, nećemo da izigravamo novu lekarsku komoru koja služi za procesuiranje svojih kolega, nego pokušamo nešto da doprinesemo narodu i državi na jedan pravilan način. Ovde sada se očekuje od ovog poslaničkog kluba Patriotskog bloka da sve ovo što smo mi sada izneli prenesu skupštinsku raspravu i onda ćete videti, mislim, narod će videti jasno ko za koga radi. Vrlo bitan moment je stupanje Ruske federacije po pitanju Svetske zdravstvene organizacije i stav pokreta Srpske sabornosti koji sam ja dužan ovde da vam iznesem je da mi trebamo kao država da sledimo taj stav. Dakle, imate model kako radi jedna država, uvek treba učiti od pametnih naroda. Mi smo mala država i mali narod. Ajmo da se ugledamo na nekog. Nije samo reč o Rusiji, reč je o Belorusiji. Kina odavno ništa ne zarezuje Svetsku zdravstvenu organizaciju. Oni praktično i nisu u njoj. Nije njima toliko interesantno što je u novembru njihova vakcina stavljena. To je moralo zbog jednostavno neke vrste ekonomskih pritisaka koje Kina vrši na zapadni svet. Ali je suština u tome da vi jednostavno sada imate prenešeno preko vakcinalnog rata jedno stanje u kompletnom medicinskom svetu da morate da uđete u blokovsku podelu. Dakle, ili ćete da postupate onako kako nalaže Zapad preko Svetske zdravstvene organizacije, ili ćete da ostanete na postojećim normativima koji su bili sasvim korektni do pre nekoliko godina. Mi iz našeg pokreta se zalažemo za to da se naš zdravstveni sistem ne menja u ovom smislu kao što je potpisano ovim sporazumom, nego da ostanemo onako kako smo mi naučeni iz empirijske medicine. Očigledno da je naša obaveštena zajednica nagovorila ministra u tehničkom mandatu da potpiše prvi dan posle izbora ovaj ugovor da bi on bio ništavan. Međutim, to što je on pravno ništavan, verujte mi, za Zapad će biti vrlo problematično. Njih ne interesuje da li je ministar u tehničkoj vladi ili nije, to mora da se ispuni. Videćete kasnije da sam u pravu, ali naše je da se borimo, da kažemo da po našim normativima i našim propisima to jednostavno nije validno. Znači, akt je ništavan, naša dužnost je da to objavimo građanima i da što pre stavimo ad acta tako potpisane ugovore. Samim tim što u sporazumu vi priznajete direktoru Svetske zdravstvene organizacije da nam je on, u stvari ministar zdravlja, njemu ovaj ugovor i ne treba. Dakle, to je jedan veliki problem potpisivanja tih međudržavnih ugovora koji su praktično ugovori kao ono što Srbija nije htjela da potpiše 1914. Austro-Ugarskoj, gde mi boravimo u jednom stanju meke okupacije bez prisustva vojne i policijske sile. U stvari, na delu teritorije Kosova i Metohije postoji vojna sila koja nam je oduzela 15% teritorije i sada to pokušava Zapad da primeni i na ostali deo naše teritorije, tako da mi sami sebe okupiramo. Dakle, naši domaći izdajnici da učestvuju u izdaji svog naroda kroz ovakve akte. Eto, ja toliko za ovaj put. Veliko hvala, profesore. Reč ima advokat Ivo Strujić iz Udruženja građana Pravo na izbor. Zahvaljujem na pozivu radi učestvovanja u ovom okruglom stolu. Kao što vidimo, dakle, tema ovog okruglog stola jeste zdravlje i sloboda. Ja se bojim da ni jedno ni drugo nemamo na zavidnom nivou, tako da, eto, ali s druge strane, jako pozitivno to da možemo da diskutujemo. Ono na što sam ja pozivao već godinama, to je na dijalog, odnosno na diskutovanje o temama koji su jako bitni i koje se već godinama zataškavaju i stavljaju pod tepih. Naravno, država, nažalost, ima tendenciju da, naravno, kao monopolista fizičke sile i kao, ali kažemo, vlasnik svih medija i tako dalje, propagira neke teme na neki način koji baš i nisu realne i ne odgovaraju činjenicama istini. Ono čemu se roditelji, dakle, odnosno građani Srbije, susreću već godinama unazad i na što smo mi ukazivali i učestvovali u toj borbi zaštite roditelja i građana i tako dalje, jeste ta činjenica i veliki problem da se roditelji godinama susreću sa problemom obavezne vakcinacije dece, odnosno primoravanjem, dakle, hajde da kažemo, gašenjem elementarnog roditeljskog prava da odlučuju o medicinskim merama, dakle, koje njihovo dete treba da primi, a s druge strane država godinama zataškava, zanemaruje i iskrivljuje činjenicu da nakon primjene tih medicinskih mera, ovde mislim naravno na vakcinaciju, dešavalo se ogroman broj slučajeva gde nakon te mere, dakle, nije bilo sve onako kako se smatra i kako se propagira da jeste. Ono što je evidentno da se kaže, a to je da, kao što smo ovde imali prilike da čujemo, medicina je anestezirana, čini mi se. I medicina kao nauka, nauka kao takva u samom svom, dakle, značenju, podrazumeva
stalno ispitivanje, preispitivanje činjenica i sumnju, na kraju krajeva, u svojom osnovi. Međutim, ovde se svaka sumnja i preispitivanje, dakle, strogo zabranjuje. Ovde se zabranjuje da se pristupi na objektivan medicinski način, naučni način, ali to nije samo slučaj sa medicinom, to je slučaj i sa svim drugim oblastima, mogu slobodno da kažem, ali evo ja kao advokat mogu da kažem da je i pravosuđe u ogromnom problemu i pravosuđe u velikoj meri anestezirano. Kad to hoću da kažem, dakle, mislim na, pre svega, malo pre smo pomenuli, dakle, da bi ovde imalo osnova za ogroman broj tužbi i procesuiranja raznih lica koje već godinama rade o glavi građanima Republike Srbije. Međutim, ja volim žargonski da kažem uvek, dakle, a kome biste prijavili, dakle, ta krivična dela i neke druge prestupe? Kome biste prijavili? Ljudima, dakle, koji prosto ne odlučuju i ne sude po svojoj savesti, znanju i onome što su učili na fakultetu, već onome što smeju i moraju i mogu. Znači, to je jedan veliki problem i tako da ne možemo posmatrati samo medicinu kao jednu izdvojenu celinu, nego moramo posmatrati u jednoj opštoj celini, jer ni medicina se ne bi tako ponašala, odnosno deo medicine, govorimo o ovom ružnom delu medicine, o ovom lošem primjeru, dakle, oni se ne bi tako ponašali da ima ko da ih procesuira i da ima ko da ih opomene. Međutim, pošto je to jedan širi koncept gde je sve pod jednom velikom anestezijom, i zato smo mi sada u problemu da se susrećemo sa svime ovim što mi danas govorimo ovde. Ovaj dokument, svakako, dakle, potpuno se slažem sa svim ono što su profesori rekli, je jako sporan, pre svega, dakle, dovodi do veliko upitnog stanja, a to je imamo li mi tu suverenost ili nemamo. Suverenost se uči na fakultetu kao jedna elementarna stvar, suverenost je propisana Ustavu Republike Srbije, sve nekako počiva na suverenošću. Međutim, da li je to samo deklarativno ili možemo da kažemo bar jedan primer da ta suverenost negde na terenu postoji. Upravo zbog toga smo mi ovde danas i upravo zbog toga mi ovde sad ovde ističemo ove činjenice, tako da mislim da Srbija uvek mora da zadrži taj elementarni, bar minimalni, mada sam ja uvek za apsolutnu suverenost, minimalni neki stepen suverenosti da bi mogla da odlučuje o elementarnim suštinskim pitanjima za svoje građane. Ne može niko da voli svoje građane više nego trebalo bi tako vlada Srbije i to rukovodstvo i tako dalje. Kao što ne može niko da više voli dete od roditelja samih. A ovde se stalno godinama unazad pokušava upravo to da se izmeni. Dakle, da vi kao roditelj ste najopasnije mesto za život jednog deteta je upravo porodica. I to se već godinama polako, sistematski, dakle, propagira. I vidimo to kroz prosto zakonodavstvo i kroz ove progone kroz koje se roditelji, dakle, propuštaju, upravo, ajde da se vratimo, dakle, na temu te obavezne vakcinacije. Ta vakcinalna agenda je posebno pooštrena od 2016. godine, dakle, zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, i tada je, dakle, to sve možemo reći, dakle, i ranije je bilo, dakle, obavezno, ali tada je počela, dakle, taj, ajde kažemo, jači progon roditelja, i taj progon se, dakle, dešava polako kroz, ajde, onaj sistem kuvanja žabe, gde ste vi videli polako sistemska neka rešenja koja su uvodila, to je kroz zakone gde ste, uvek volim da pomenem, dakle, to gde vi zakonom o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, dakle, je propisano da dete ne može da prisustvuje nikakvom kolektivu ukoliko nije vakcinisano. I to, taj zakon, to je, ajde da kažemo, kod nas veoma često praktično, dakle, usvoji se zakon i on se ne primenjuje, dok se malo, ajde, ne odstoji u društvu. I onda se povremeno polako, deo po deo tog zakona primenjuje. Tako isto i u ovom delu, dakle, dete ne može biti ni u jednoj, ni u nikakvom kolektivu ukoliko nije vakcinisano, i to potpuno, i to se sada upravo dešava na terenu, a to je da se roditeljima, dakle, prvo onemogućava da dete bude prisutno u predškolskim ustanovama, polako se sad vidimo tendenciju, dakle, da se to polako sad primenjuje i na škole, još uvek ne konkretno, ali se vidi da se kroz ove dve godine unazad steko taj model online nastave, i to će vrlo biti moguće da se sprovede, dakle, na način da deca koja nisu vakcinisana će moći online da pohađaju nastavu, da neće moći da idu u školu. Takođe se isto vidi, dakle, tendencija da deca neće moći da idu, naravno, ni na kakve okupljanja, ekskurzije i tako dalje. Tako da, vi kroz to vidite jasnu intenciju zakonodavca, odnosno države kao takva koja se odrodila od ljudi, od građana, da na bilo koji način izvrši pritisak i
primoravanje roditelja da prosto uradi nešto što, u šta on ne veruje i što misli da nije najbolje za njegovo dete. Naravno, imali smo prilike puno puta da vidimo dakle, da je putem javnog mnjenja, odnosno sestava javnih informisanja, da se to pravda kao roditelji se nazivaju različitim imenima, da su to neuki ljudi, da se ne razumiju medicinu, da nemaju pravo da odlučuju dakle, o tim pitanjima, da o tome može da odlučuje samo doktor, što se ja ne slažem. Zato što posebno ako imamo u vidu politički upliv u sve pore društva, a posebno, kao što smo rekli, dakle, u medicinu, i vi nemate tu jedan objektivan, nepristrasan pristup zasnovan na lekarskoj etici i Hipokratovoj zakletvi, već jedan pristup uplašenog lekara koji mora da daje svoje mišljenje i prognozu na osnovu straha koji ima iz nekih drugih strana. Tako da, dok je toga, osnovne stvari mora da donosi roditelj. Osnovne odluke koje se tiču deteta mora donosi roditelj. Kako smo došli do toga dakle, da roditelj bude jedna negativna ličnost dakle, u životu deteta? Dakle, tome se mora stati na put, a to je sve, slobodno ću reći, zbog stranih intencija i stranih dakle, upliva koji žele prosto da promenu neku sliku i kroz neke agende dakle, da naprave potpuno jednu drugačiju sistematiku. Ovo možemo dakle, reći posebno je zbog onog velike problematike pored vakcinacije, obavezne vakcinacije, prisilne vakcinacije dece koje se sprovodi godinama, isto tako i veliki problem krađe bebe u porodilištima, što je posebna tema i posebno dakle, jako ozbiljno pitanje itd. Tako da, suštinski, ovde, kada vidite da ne postoji jedan normalan, legitiman pristup, kada ste morali da ovog dokumenta, o kome danas govorimo, da morali ste da čekate jedno mesec dana da biste do njega uopšte došli, da ste ga dobili tek pošto ste uputili zahtev, odnosno inicijativu povereniku, i to ste ga dobili na engleskom jeziku, vi onda po tome vidite uopšte da državno rukovodstvo nije zainteresovano da građani uopšte bilo šta znaju. I to je bukvalno u prevedenom smislu, vi nemate šta da znate, mi smo tu za vaše dobro da donosimo odluke koje su sigurno dobre. Čak i jedna lekarka u jednom sudskom sporu koji sam imao izjavila, bez pardona, da ona ne ulazi u to šta je propisano zakonom, čim je zakonom propisano, to je sigurno dobro. Jer sigurno država ne bi propisala nešto što nije dobro za decu i za pacijente. S druge strane, pominje se deklarativno, vi imate deklarativno svuda, dakle, niz dokumenata, dakle, zakoni zvuče jako šarenoliko i fino i lepo, dakle, sve to kao i Ustav Republike Srbije, tako i zakoni, međutim, neki zakoni se poštuju, neki se ne poštuju. Taj zakon koji je najviše na udaru prethodnih godina, to je zakon o pravima pacijenata. Mi se hvalimo tim zakonom da je prosto sadrži jako lepe odredbe i dakle štiti prava pacijenata i tako dalje, međutim niko ne govori o tome da se ta prava pacijenta koji su propisana tim zakonom ne poštuju i da se masovno krše. Dakle, o tome se ne govori, nego se samo na jedan deklarativan, lep način govori o tome kako je taj zakon sadrži sva slova koja treba da sadrži, sve odredbe i sve članove. Međutim, ajde da govorimo malo o toj primeni, odnosno zloupotrebi raznih zakona. Tako da, apropo malopređašnje teme, isto tako bi mogli da kažemo da je zakonom o finansijskoj podršci porodici sa decom propisano da deca koja nisu potpuno vakcinisana neće moći da dobiju finansijsku podršku. Tako da to je jedna izuzetna diskriminacija, ali kao što je profesor malo pre rekao, njima se sve može. Dakle, oni će na očigledne stvari da kažu da to prosto nije tako. I vi nemate način na koji ćete da ispravite to. Sve neke instance koje vam formalno, pravno predstoje su anestezirane, blokirane. I prosto ćete vi pisati i žaliti se i upućivati dakle, razne predstavke, međutim, one će biti odbijene i prosto vi tu nemate šta da tražite. To je veliki problem koji mi moramo da se ovde pozabavimo. I mislim da roditelji i građani već godinama su pod strašnim pritiskom, da jedina svetla tačka i nešto što je stvarno optimistično, to je što se sve veći broj lekara prvenstveno, dakle, zaista odvažio da digne svoj glas i da prosto skrene pažnju da ono što se sada propagira je potpuno mimo svega onoga što su i oni učili, što su oni prosto osnov njihovog delovanja i bavljanja onoga što vole je prosto potpuno ukaljan i prosto blokiran, kao što je isto tako i na nivou prava i u lično ime mogu da kažem, dakle da je
i pravosuđe, kao što sam rekao, anestezirano, ali isto tako i advokatura kao slobodna i nezavisna profesija, takođe, što smo videli ovim gašenjem našeg protesta na jedan jako upitan način, da prosto se gleda da sve nešto što postoji kao mogućnost slobode bude okupirano i blokirano, da ne može da se neka stvorna pitanja koja nekom ne odgovaraju, dakle, stave na pijadasta, ali dakle, da se da razgovara o tome. Tako da, ja mogu samo da kažem da sam zahvalan i zaista i gospodinu Bošku i Patriotskom bloku što postoji, što je pokazao dakle, jasnu nameru da se ne samo zbog izbora i zbog nekih interesa, nego zaista da se bavi realnim pitanjima koji su bitna i koja do sada nisu mogla nigde da se čuju. A ovo je sad način da se prosto, evo, i u Skupštini i na relevantnim mestima iskaže, odnosno pokaže i jasno stavi do znanja vapaj građana i roditelja da prosto samo najbolje hoće i žele za svoju decu i da im se ne oduzima to elementarno roditeljsko pravo na roditeljstvo. Hvala. Hvala gospodinu Strujiću na ovom važnom izlaganju, upravo nam je i nedostajala ta pravna dimenzija ove naše današnje teme. U drugom delu okruglog stola čućemo predstavnike Udruženja građana, lekari i roditelji za nauku i etiku, koji su se poprilično bavili svim ovim temama poslednjih godina i hrabro istupali u javnosti, a prva će nam se obratiti gospođa dr. Lenka Tenžera. Izvolite. Ja bih na početku samo da istaknem jednu vrlo važnu stvar. Pošto je Udruženje lekari i roditelji za nauku i etiku nekoliko puta tražilo od ministarstva upravo ovaj dokument o kome pričamo ovde, oni su poslali dva dokumenta, jedan iz 2020. godine, odnosno 2020. i 2021. i drugi koji se odnosi na sporazum koji je potpisan, odnosno koji se odnosi na vreme od 2022. i 2023. godine. Ja bih voljela prvo ovde javno da postavim pitanje Ministarstvu zdravlja kako je moguće da se ista osoba koja se zove dr. Hans Henry Kluge na ova dva dokumenta... Dobro. Treba da ponovim ili ne treba? Ne. Dobro. Kako je moguće da se osoba, znači koja se potpisala na oba ova dokumenta, znači 2020. 21. i 2022. 23. znači dr. Hans Henry Kluge potpisao potpuno različito. Znači, potpisi nisu isti. Ovo je iz 20. 21. I samo pojašnjenje, da li je taj čovek umeđu vremenu promenio svoj potpis ili se ipak radi, jer ovo su međunarodne dokumenta, znači ne mora da se zna ko potpisuje i ovo je drugi dokument, možete videti, znači u donjem levom uglu se nalazi potpis i na jednom i na drugom dokumentu koji je potpuno različan, čak nije ni sličan. Znači da vidimo ko je potpisao ta dokumenta u ime Svetske zdravstvene organizacije. To je prva stvar koju sam htela da kažem. Drugo na što bih htela da skrenem pažnju je jedan deo iz dokumenta koji su nam poslali, koji se odnosi na ovu 2022. 2023. godinu, gde postoji jedna vrlo zanimljiva rečenica koja po mom mišljenju nikako ne bi trebalo da bude u ovom obliku, ali ja možda nisam u pravu, pa eto, neka Ministarstvo zdravlja, neka se smatra prozvanim, da to objasni. Naime, u tački 1.5, gde su glavne oblasti saradnje na osnovu ovih odrednica, stoji da Srbija snažno podržava sve te planove i programe, uključujući odabrane vodeće inicijative, Koaliciju za mentalno zdravlje, Evropsku agendu imunizacije 2030. Digitalno zdravlje i u zagradi stoji, što je veliki prioritet za predsednicu vlade. Znači, nije prioritet za ministarstvo, nije prioritet za vladu, nije prioritet za državu Srbiju, nego je prioritet za jednu osobu. Takođe bih voljela da objasnim kako je to moguće da u jednom ovakvom dokumentu koji se tiče svih nas može da bude nešto što je prioritet jedne osobe.
Znači, to su dve vrlo važne stvari. Profesori kao i advokat Ivo Strujić su već upozorili i objasnili mnoge nelogičnosti, mnoge stvari koje ovde nisu dobre. S obzirom na to da je Udruženje Lekari i roditelji za nauku i etiku nastalo pre svega na inicijativu roditelja koji su tražili objašnjenje u vremenu kad je na televiziji niste mogli da čujete ništa osim neke direktive, znači jedne agende koja je svima bila prilično nelogična, čak i kod onih, čak i ljudima koji nisu lekari. Mi smo se organizovali da bismo pre svega sakupljali informacije, naučne radove i da bismo to preko sajta i preko naših društvenih i putem društvenih mreža informisali pre svega roditelje, jer je briga za decu u stvari briga za budućnost ove zemlje. Tada smo došli do nečega da smo, mislim da smo uspeli da objasnimo i da damo neki instrument roditeljima, a to je da mogu da se ne obaziru ni na šta, da je najvažnije da imaju poverenja u određenog lekara i da sa svojim lekarom mogu da razgovaraju o svemu i da slušaju savet svog lekara. S tim da moraju znati da je taj lekar, da taj lekar ima ličnu odgovornost za sve što preporuči, za sve na šta stavi svoj potpis. Znači, ne mogu da budu odgovorni ni protokoli, ni vlada, ni ministarstvo, ni Svetska zdravstvena organizacija. Znači, lekar, ako propiše nešto svom pacijentu, da li je to neka imunizacija, da li je to lek, snosi ličnu odgovornost za to što je napisao. I na taj način su do sada roditelji i naravno i ostali mogli da nekako se snađu u celom ovom metežu u vezi sa zdravstvom, sa menjanjem definicija, da li je pandemija, nije, da li je smrtno, da li nije smrtno. No, ono što je nedopustivo u nauci, to je, na primjer, da se koriste apsolutni brojevi, jer vi nemate, kad kažete umrlo je 2000 ljudi, dobro, ali šta to znači, koji je to procenat, koliko je bilo obolelih, koliko je bilo izloženih, ima tu mnogo iza te informacije, mnogo pitanja da biste vi mogli da steknete pravu sliku o tome šta to znači, šta ta informacija znači. Mi znamo da već unazad 2 godine mi imamo informacije na televiziji u apsolutnim brojevima. Čak sam na jednom predavanju vrlo uglednog profesora čula gde je on na kraju rekao da je u Americi umrlo, sad nemojte mi držati za reč, ali recimo 43, 54, tako nešto, dece. Znači, u celoj Americi je umrlo 54 od COVID-19 i to je razlog da se uvede obavezna imunizacija dece. Ja ne znam koji je to procenat, 0,00, ne znam šta. Znači, to nije razlog za obaveznu... 36 miliona. Vidite. Da. Da. Međutim, mi sada imamo jednu novu situaciju. Vi ste do sada mogli sa svojim doktorom da razgovarate i da doktor nađe mekanizme da objasni, da vas posavetuje i tako dalje. Međutim, potpisivanjem ovog sporazuma mi ulazimo u, stvaramo situaciju u sopstvenoj zemlji gde može neko van ove zemlje da određenu grupu ljudi proglasi nepodobnim ili opasnim po zdravlje. Koliko su dobronamerni i naši susedi i taj zapad, i istok i svi drugi, mi to dobro znamo iz iskustva. Ako neko stvarno želi da nam pomogne, neka nam da novac, neka nam vrate Kosovo, neka urade nešto fino za našu decu, neka nam naprave bolnice, neka urade nešto što će biti nekakav autentičan znak da oni imaju dobre namere. Ovakve dobre namere su vrlo diskutabilne, a stvaraju uslov da sutradan vi nećete moći sa svojim lekarom da razgovarate o tome, već ćete biti proglašeni za opasnog, za visokorizično, kritično, kako god, i da će tu biti uključena policija naše zemlje, vojska naše zemlje, koja će vas provesti u određen karantin, zatvor, sad to nije važno, ali to je način da oni iskoriste snage naše bezbednosti, naše bezbedonosne snage protiv nas samih. To su uradili u Ukrajini. Mi, na sreću, imamo mogućnost da vidimo taj scenario vrlo jasno
I nemojte da se uopšte zavaravate da će ovde da bude nešto drugačije ako ovaj ovakav sporazum prođe i ako iza ovoga stane država Srbija. Znači, za nečega što je veliki prioritet za predsednicu vlade. Da li je predsednica vlade ili je predsednik, mislim, nije bitno, ali je jedna osoba. Znači, to je nedopustivo. Sa ovim ovakvim stvarima, mislim, upozoravaju i druge zemlje, i druge zemlje su i u istom problemu, nismo mi ovde jedini, nije ovo samo protiv nas, ali su u drugim zemljama, mislim, bar za one koje ja pratim, lekari malo organizovaniji. Kod nama se mnoge kolege javljaju, podržavaju, hrabre nas, ali ono što je strašno, neće da izađu u medije. Jer se boje stigmatizacije. Mi smo prosto narod koji volimo da nekoga obeležimo kao izdajnika ili kao nepodobnog. I upravo zbog toga što to imamo u svom nekom kulturološkom miljeju, mislim da će ova stigmatizacija koju nam servira ova uredba, znači neko je nepodoban, i te kako da se primi ovde, i onda ćemo imati građanske sukobe i probleme za koje stvarno mislim da niko od prisutnih, pa čak niko ni u državi, niko normalan, jel, ne bi mogao da poželi i da radi nešto u korist takvih budućih dana. Toliko, hvala. Hvala, doktorka. Sada bih želeo da najavim primarijusa doktora Milana Roganovića, koji, pored toga što je i član Udruženja građana, lekari i roditelji za nauku i etiku, istovremeno je i predsednik Saveta Srpskog pokreta Dveri za bioetiku. Želim da izrazim svoje veliko zadovoljstvo što je Srpski pokret Dveri jedna od retkih političkih organizacija koja uopšte ima Savet za bioetiku i uopšte se bavi bioetičkim pitanjima, jer smo upravo prepoznali ovu temu kao izuzetno važnu za budućnost čovečanstva, a samim tim i naše nacije, i da mi praktično nemamo na političkoj ravni uopšte bilo kakav pokušaj da se razrađuju ove teme od kojih nam zavisi, dakle, i javno zdravlje, ali i naš i duhovni, moralni identitet. Tako da u tom smislu hvala doktoru Roganoviću što je danas sa nama. Izvolite. Hvala, Boško. Prvo bih izrazio veliko zadovoljstvo što sam ovde učesnik ovog okruglog stola sa eminentnim našim doktorima, kolegama, pravnikom ovde prisutnim. Nažalost, mi ne možemo sa aspekta struke ovo analizirati samo kao lekari. Znači, mi ovo moramo analizirati i kao političari, pa i neko ko se bavi određenim vrstom društvenog aktivizma i koliko toliko imamo nekog uvida u neko naše zakonodavstvo. Priča je vrlo uvezana i ovde je jasna stvar da ovaj sporazum apsolutno je neprihvatljiv ne samo za državu Srbiju, nego uopšte za slobodoumno deo čovečanstva. Radi se apsolutno o jednom političkom dokumentu uvijenu u razne floskule koje su tu medicinski nafilovane, gde će se tu boriti za bolje uslove javnog zdravlja, dostupnost zdravstva u svim delovima sveta, svakom stanovniku, gde će se ulagati u kadrove, u opremu itd. itd. Znači, floskule koje slušamo godinama, ne vidimo od toga ništa zaista. A onda između redova, kad pogledate, čitav niz ovde stvari koji ukazuje da je ovo zaista jedna globalistička, jedna agenda koja, deo globalističke agende koja treba u stvari da učvrsti totalitarizam koji već je uveliko zamarširao ovim svetom. Mi prvo moramo da shvatimo, i prethodnici su to i već napomenuli, da je ovo kao jedan prst u oko svima nama, da jedan dan posle izbora koji smo imali u apsolutnoj tajnosti, ministar zdravlja koji je praktično tehničko lice u tom trenutku, jer vlada je imala samo tehnički mandat, potpisao međunarodni sporazum. Kako god nivoa da je taj sporazum, to je potpuno jedan neetičan, nemoralan, na kraju krajeva je potpuno politički nemoralan čin jednog ministra, odlazećeg ministra tehničke vlade. Tako da je to, zato kažem, ne može se ovo posmatrati kao jedan samo stručan dokument da bi trebalo neke unapređenje određene vidova zdravstvene zaštite da očekujemo. Potpuno je sporazum u svoj toj agendi totalitarizma
meni ukazao na neke ovako stvari koje lično zapažam da su već na par godina ovako na sceni, a to je uvođenje tog jednog totalitarizma koji je nafilovan savremenim tehnologijama, informacionim tehnologijama, veštačkom inteligencijom i tako dalje. Mi smo vidjeli tokom naročito ove pandemije da je sve to u velikoj meri već upotrebljivano, da smo od Kine pa mnogih drugih zemalja, Australije i tako dalje, vidjeli upotrebu mnogih oblika savremenih tehnologija, raznih aplikacija koje služe za praćenje ljudi, za kontrolu ljudi, kamere za prepoznavanje lica, razne druge blockchain tehnologije i tako dalje, koje ne možete praktično ni da hakujete, ni da uradite nešto u smislu zaštite od takve vrste nasrtaja na privatnost ljudi. Znači, ovdje je poenta u tome što nam se oduzima svaki lični integritet, svaka privatnost, i to neće stati na tome. Kogod misli da će to njega zaobići, on se grdno vara. Svi ćemo mi biti izloženi tome. Sve ove kamere koje već postoje kao za kontrolu saobraćaja i tako dalje, mi ne znamo zaista kakve sve tehnološke i tehničke mogućnosti ne mogu da imaju, a to se sve danas primjenjuje. A onda se nama sve polako u nekoj zavijenoj formi sve to predstavlja kao jedno osavremenjavanje zdravstvene zaštite, uvođenje informacijnih tehnologija, da bi lekaru i zdravstvenom radniku bilo lakše da radi i da bi mi brže, bolje pratili svoje pacijente, dolazili do, obavljali dijagnostiku, pratili njihove zdravstvene kartone itd. itd. U svom tom smislu, ja mislim da se tu u stvari pravi jedan veliki vakum između lekara i pacijenta, što jeste poenta priče. Više nikakvo poverenje između lekara i pacijenta nije dobro došlo, jer ono što je poverenje, što etički, moralno i po svim medicinskim principima trebalo bude, znači, jedna tajnost zdravstvenog stanja pacijenta za koju zna samo izabrani pacijent, narušava se svim ovim. Znači, ta tajnost više neće biti, da kažem, neće postojati. Odnosno, sve te nove informacijne tehnologije pokazat će kao na dlanu zdravstveno stanje svakog pojedinca. I jednostavno, to će biti malo onako izverziranijim, tehnološki obrazovanijim ljudima, bit će lako i dostupno. Šta to znači? Pored narušavanja, znači, te neke intime privatnosti, ti podaci mogu biti zloupotrebljeni. Znači, može da se zloupotrebi za sticanje neke koristi, za razne ucene, za prihvatanje i neprihvatanje kao kandidata za neko zaposlenje, za politički aktivizam, društveni aktivizam, znači stvarat će se nepodobni ljudi. Znači, na taj način ćemo imati već, a na delu jeste ta neka diskriminacija, odnosno segregacija. To se na više mjesta kroz ovaj sporazum nagoveštava, kao što je, evo, koleginica Lenka već napomenula, gdje je poseban prioritet za predsjednicu vlade ta jedna digitalizacija. Ovdje se izričito kaže, na primjer, da je poseban fokus, na primjer, Svjetske zdravstvene organizacije i ovog sporazuma sa Srbijom koji se pravi, jeste, na primjer, digitalna zdravstvena transformacija. Dalje se kaže da je također prioritet digitalno zdravlje. Da li su to medicinski termini? Šta znači digitalno zdravlje? Znači, od nas praktično hoće da naprave, i od lekara i od pacijenta, ali svi nas kao živih bića, hoće da naprave možda sutra neke mašine. Mi to ne možemo da znamo u ovom trenutku, jer nesagledive su mogućnosti savremenih tehnologija danas. Čak i oni koji se time bave ne mogu da predvide koji je korak sljedeći, sem onih koji naravno to uvode po nekoj agendi i nekom programu. Znači, ovdje na delu imamo jednu transhumanističku agendu, znači da od običnog normalnog čovjeka, sazdanog Bogom danog, od krvi i mesa, sa svojim nekim emocijama, mislima, osjećanjima, nagonima i tako dalje, treba da nas pretvore u neko, nazovi, nadbiće, koje će biti jedan spoj tih savremenih tehnologija i naše biologije, koliko nam je tu sačuvaju. Znači, to su sve neke transformacije koje se mogu očekivati, a vidjeli smo tokom naročito ove pandemije da su te nagovešte već postale na različite načine. Ko je htio malo da se bavi više time, mogu je da shvati. Da li je to kroz imunizaciju, da li će to biti kroz uvođenje nekih aplikacija koje ćemo mi vrlo rado, naravno, prihvatati iz neke zabave na našim telefonima koji su uvek uz nas. Da li je to sad, evo, svi prisutniji ovaj QR kod sa kojim vi možete da ulazite, ne znam, u razne preduzeća, firme, u razne ustanove, možete da plaćate, možete da kupujete i tako dalje.
A onda će vam on biti, verovatno, odnosno svima nama, biti uslov možda sutra za obavljanje posla, za obavljanje neke javne aktivnosti, za odlazak u određene institucije. A to smo videli da se u mnogim svjetskim zemljama i dešavalo, da je narod bilo ograničeno da uđu u neke ustanove ako nemaju ove zelene vakcinalne sertifikate, COVID pasoše i tako dalje. Znači, to je jedna agenda koja se provlači kroz sve ovo i naravno sve ovo što ste i vi svi prethodnici konstatovali. Znači, apsolutno jedan gubitak suvereniteta države nad svojim zdravstvenim sistemom. Ja ovako slobodno i lično neko uverenje mogu da izrazim da mi odavno nemamo suverenitet nad zdravstvenim sistemom, pogotovo ne oni koji bi trebali da budu, da imaju taj suverenitet u svojim rukama, a to su pre svega korisnici zdravstvenog sistema, a to su naši građani. Mi kao zdravstveni radnici također smo valjda deo tog zdravstvenog sistema, a nama je on iščupan iz ruku. Znači, to celokupno zdravstvenom sistemu u Srbiji odlučuje grupa ljudi za koje mi ne znamo. Eksponent jeste ministar zdravlja, ali mi ne znamo ko odlučuje o suštinskim stvarima i doktrinama, o strategiji razvoja ovoga naroda i ove države. Znači, to je nešto što je već godinama na delu. Ovo je možda samo jedno finale gubitka, potpuno gubitka i prihvatanje da jedna međunarodna organizacija, pritom iskompromitovana u više decenijama loših poteza i sa učestvovanjem u kreiranju nekih pandemija, kako se danas popularno kaže, ne samo svinjskog gripa, setimo se samo SARS-a iz 2002. 2012. MERS-a i tome slično. To sve bili pripremni pokušaj da onda dođe se do ove situacije od 2019. godine pa do danas. Znači, to su sve stvari o kojima, naravno, javnost mora da zna, pre svega naš običan građanin, jer svako od nas, samim tim što je i poreski obveznik, on izdvaja i određena sredstva, znači finansira ovaj zdravstveni sistem. Ako je on iščupan iz naših sistema, pravnog, ekonomskog, zdravstvenog i tako dalje, onda zaista mi gubimo apsolutno svaki tu suverenitet. Iskoristio bih zaista ovu priliku da u sklopu ovog, da kažem, sporazuma koji u fokus stavlja tu takozvanu buduću imunizaciju, pozivajući se na tu neku agendu Evropske unije o imunizaciji do 2030. Godine, postavio pitanje u čije ime, čime je to Srbija se kvalifikovala da dobije tu najsavremeniju tehnologiju, RNK tehnologiju za proizvodnju vakcina. Koja je to fabrika, ko je to potpisao, pogotovo što je ta tehnologija potpuno nepoznata, videli smo kroz ovaj COVID i nefunkcionalna, odnosno te genetski modifikovani proizvodi koje, eto, nazivaju vakcine, koje daju, odnosno primaju ljudi širom sveta, pokazali su se vrlo neefikasne u onom punom kliničkom smislu. I s druge strane, veća je šteta primiti tu vakcinu nego što je korist od primanja takvih vakcina. Znači, nešto što se tek, da kažem, prvi put u eksperimentalnoj fazi primenjuje na ljudima i sad je Srbija ta koja se kvalifikovala da ona dalje proizvodi takav vid vakcina, odnosno da takav vid proizvoda kroz te najsavremenije tehnologije. Da li je to odluka ovog ministra zdravlja, da li je to grupa ljudi koja će itekako imati neku finansijsku korist, ne ulazeći i ne vodeći računa o zdravstvenoj bezbednosti naših sugrađana. Znači, to su potpuno sad legitimna pitanja koja zaista moramo postavljati ne samo danas, nego i u buduće. I druga stvar, nameće se sad jedno još pitanje o kome se malo priča. Da li je država Srbija spremna i u vojnom smislu, a kroz svetlo gledajući ove krize u Ukrajini i obelodanjenih 30 ukrajinskih biolaboratorija, pa obelodanjene 4 biolaboratorije u Srbiji, za koje još ne znamo ni ko ih je otvorio, ko ih je finansirao, ko upravlja njime, šta se tamo radi, kakva se istraživanja tamo rade, da li je Srbija spremna uopšte i u vojnom smislu za odbranu od nekog biološkog rata u budućem? Znači, tu se izgleda manipuliše sa određenim tipovima virusa, to su generali ruske vojske zaduženi za biološku, hemijsku i radioaktivnu zaštitu, obelodanili, došli do 30 tomova raznih dokumenata koji svedoče istraživanjima koji su u tim laboratorijama rađene različitim vrstama patogena, različitim vrstama virusa. I šta ako jednog trenutka to bude potrebno? Da li je ova država spremna i da li razmišlja o tome da li postoji mogućnost te ABH odbrane, kao što se nekada to nazivalo? Znači, to su potpuno legitimna pitanja koja mi moramo postavljati. I na kraju moramo također
iskoristio bih ovaj trenutak da, nadam se, u ime svih nas, ali već je to nešto što pričamo već mesecima i godinama unazad, da zahtevamo zaista jedan širok medicinski dijalog zbog ove aktualne situacije u kojoj se nalazimo. Da se najumnije glave zaista ove zemlje, stručnjaci, provereni profesori od autoriteta, od integriteta, svi oni koji dobro misle ovoj zemlji, ovom narodu, znači, da se na ovakvom nekim principima okruglih stolova, debatama, ali zaista stručnim raspravama na najvišem nivou, vidi trenutak u kojem se zdravstvena zaštita u Srbiji nalazi, javno zdravlje Srbije u ovom trenutku i koje su dalje perspektive. Šta možemo uraditi, kako poboljšati, kako zaštititi, odnosno omogućiti punu zdravstvenu bezbednost naših sugrađana. Naravno, ovo sve nosi čitav niz, znači, tih etičkih i moralnih principa koji su pogaženi, naročito poslednje dve godine. Mi smo potpuno izgubili taj, ne mislim konkretno na učesnike ovde, ali u celini gledano i globalno. Znači, praktično više medicina ne počiva, zaboravljen je princip tog čovekoljublja. Osnovni taj medicinski etički moment jeste čovekoljublje. Mnogi mislioci i filozofi ranijih vremena, a i neki novi mislioci, upravo na tome, na tom hrišćanskim, tradicionalnim hrišćanskim vrednostima milosrđa, čovekoljublja, spašavanja tuđe života, u stvari temelje tu medicinsku etiku i moral. Ja ću za kraj, samo u smislu tih etičkih promišljanja, samo dva citata pomenuti, eto, zarad ovako malo podsjećanja. Radi se o jednoj ruskoj publicistkinji, Irini Silujanovi, koja je u svojoj jednoj odličnoj knjizi, koja se zove Pravoslavlje i savremena medicina, u jednoj rečenici, ovo što sam sad pomenuo, opisala. Ona kaže ovako: lečenje je unikalna ljudska profesija, čiji se smisao i namena podudaraju sa činjenjem dobra, sa hrišćanskim vrednostima milosrđa, čovekoljublja i spasavanja života. A u tom smislu veliki ruski filozof Vladimir Solovjev kaže takođe: suštinski moralni interes ne odnosi se neposredno na spoljašnju realizaciju dobra, već na njegovo unutrašnje postojanje u ljudskom srcu. I sad se postavlja pitanje šta je nama činiti. Ja mislim da pored ovoga što treba zahtevati ovakve, da kažem, rasprave, promišljanja, strateška, doktrinarna, ja mislim da i svi kao pojedinci treba da očistimo naša srca, da saberemo naše misli, da se sjedinjemo, sabiremo, udružujemo, da ostanemo budni, da pratimo šta se događa i simbolično da kažem da budemo na straži zdravlja i smisla života. Hvala vam. Veliko hvala, doktore. Za kraj ovog našeg okruglog stola obratit će nam se dr. Borislav Antonijević, koji nam se u međuvremenu pridružio, i hvala mu na učešću u okruglom stolu, takođe ispred lekara i roditelja za nauku i etiku. Doktore, dobrodošli, izvolite. Bolje vas našao. Ja ću, osim toga što mi je zadovoljstvo što sam učesnik ovog okruglog stola, reći da mi je velika čast što sam među ovim ljudima. I jeste, mi smo ti koji smo odlučili da kažemo to nešto javno više nego ovi ostali što pričaju, iako uopšte ne sumnjam da mi znamo isto to što znaju i ovi što neće da pričaju. Ali ne bih ja to nazvao odvažnošću, niti hrabrošću, ja bih to rekao da je naša dužnost. Naša dužnost je da se brinemo o zdravlju ljudi, naša dužnost je da učinimo bolje, naša dužnost je da se brinemo o zdravlju naše nacije, naša dužnost je da se sami time brinemo o zdravlju naše zemlje. Kao što je rekla koleginica Lenka, Udruženje lekari i roditelji za nauku i etiku je osnovano na inicijativu roditelja, odnosno na molbu roditelja da im pomognemo u mnogim stvarima gde mi znamo šta treba i kako treba, a oni znaju šta im smeta. Hteo sam da figurativno na početku ovog mog obraćanja da održimo minut ćutanja zdravom razumu, jer stvarno, bukvalno imam utisak da je zdrav razum umro. Nećemo uopšte, niti želim da pričam medicinskom terminologijom, niti medicinskim jezikom. Hoću da pričam normalnim jezikom, zato što smatram da sam ja
kao i svi ovde što sedimo, kao i mnogo naših sugrađana, običan čovek iz naroda Srbije. Ljudi, šta se ovo dešava sa tim nekim ljudima, a imam utisak stvarno da ih je šaka. Šaka ljudi koja manipuliše kompletnom zemaljskom kuglom i sebi su dali za pravo zato što imaju mnogo para. Neverovatno. Postavlja se pitanje koliko to njima para još treba. Evo, ako hoće, evo, mi ćemo da napravimo neki konsenzus na planetarnom nivou da svaki građanin ove planete, zemlje, izdvoji vrednost 100 eura ili 100 dolara i nas 6 milijardi, evo im 600 milijardi, daj bre više, neka nas puste na miru da živimo normalnim životom. Te ovi sporazumi, te ova potpisivanja, preko mesec dana tražimo stvarno, potpuno demokratskim i regularnim putem neka dokumenta na koja kao građani Srbije apsolutno imamo pravo. I mi, a na drugom mestu, odnosno na prvom mestu, uvid u ta dokumenta imaju građani Srbije. I to je bio jedini naš cilj, da dođemo do tog dokumenta i da ga predstavimo građanu Srbije. To što smo pričali u predizbornoj kampanji, da ćemo građanima govoriti sve ono što se radi, a o čemu imamo utisak da oni nisu obavešteni. Evo, upravo i to i radimo. I neverovatna je stvar. U prvom zahtevu im tražimo da nam dostave sporazum. Oni nam dostave sporazum iz 2020. Pa dobro, evo, lepo od vas što ste nam dostavili sporazum koji vam nismo tražili, za koji nismo znali ni da postoji, ali dajte, dostavite nam sporazum iz 2022. koji ste potpisali. Ajde da ne ponavljamo, prvi dan posle izbora nije smeo da ga potpiše. Posle se ispostavilo da nemamo pojma ni koga je potpisao ispred Svetske zdravstvene organizacije, jer mi smo se onako šaljivo, naš kolega Kluge je počeo da piše štampanim slovima, verovatno mu je sledeći potpis na ćirilici. Da, neverovatno. Šta su oni to potpisali? Pa su nam onda taj drugi sporazum poslali na engleskom. Dobro, znamo mi da i oni dobro znaju engleski, kao i mi, i nama ne smeta to da nam pošalju sporazum na engleskom, lako smo mi to preveli, nismo mogli da ga prevodimo, mogli smo da ga pročitamo direktno. Ali, verujte mi, ono što mi je, osim toga, žao što je na ovakvim skupovima samo troje predstavnika medija, i nadam se da će se to povećati u nekom narednom periodu, jer ovo nisu stvari koje se tiču nas, ovo nisu stvari gde mi rešavamo neke naše probleme, ovo su stvari koje se tiču srpskog naroda i srpske države. Posle sam čitao ovaj sporazum, pa sam onda malo zaključio da iza ovog sporazuma se krije još nešto, odnosno u ovom sporazumu je nešto prethodilo. To što je prethodilo, potpisano je u decembru 2021. godine i to je naš sledeći zahtev Ministarstvu zdravlja da nam se dostavi i taj sporazum koji je potpisan 2021. godine decembra meseca, jer taj sporazum je verovatno osnova ovoga. I ono što mi je izuzetno drago, što je region polako počeo da grmi. Podigla se i Bosna, podigla se i Hrvatska. U Hrvatskom saboru je počelo otvoreno da se priča o tome šta se to potpisuje i ko to potpisuje. Znači, nisu samo naši ovako neodgovorni prema nama, nego izgleda da su sve vlade ucenjene da nešto moraju da potpisuju. Pa evo, mi otvoreno pitamo naše, sad iz tehničke vlade, čime ste to ucenjeni? Svi nam kažu, ucenjena je država. Nije tačno. Ja lično mislim da u država nije ucenjena, nego da su ucenjeni oni lično. Najjednostavnije rešenje, kada je ucenjen neko lično, da se taj neko ko je lično ucenjen skloni i da pusti nekoga ko nije ucenjen. Ili možda ko ne može da bude ucenjen, ili koji neće da prihvati da bude ucenjen. Jer ljudi, nema uopšte veze da li se ovde radi o mom detetu, Boškovom detetu, profesora jednog, profesora drugog, Ivom. Znači, ljudi,
radi se o svačijoj deci. Nijedno dete neće biti pošteđeno tih gluposti na koje su pristali. Mene su stvarno pitali, nisam uopšte ni razmišljao o tome do pre recimo godinu i nešto dana, kad su me pitali da li mogu da kažem zašto se detetu u prvom satu rođenja daje vakcina protiv hepatita B. I onako pogledam i kažem, stvarno ne vidim razlog uopšte za to. Pa kaže, da, ali ta vakcina je uvršćena u obavezne vakcine. Pa onda, evo sad imamo ovo što je pričao saborac naš, advokat Strujić. Deci se brani da budu deo kolektiva ako nisu vakcinisani. Čekajte, ljudi, da se malo vratimo unazad, koja je svrha vakcine? Jer svrha vakcine je da se zaštiti neko od neke bolesti. Jeste, dobro. Znači, neko neće da se vakciniše, on neće da bude zaštićen od neke bolesti, ali ostali su u kolektivu vakcinisani, oni ne mogu da se razbole i nemaju razlog da se plaše. Uopšte. Mislim, bar je to tako, profesore, je li to tako bilo? Pa ne, ovo, profesor se samo smeje. Da, znači, sad... Da, znači, sad je otprilike ispalo da se vakcinisani plaše nevakcinisanih. Znači, čekajte, ne plaše se zdravi bolesnih. To je onaj minut ćutnje koji sam hteo da održimo zdravom razumu. Znači, ljudi, došlo je vreme da se ne plašimo bolesnih, nego se plašimo nevakcinisanih. Bože, spasi nas, jer jedino izgleda Bog može da nam pomogne. Ali mislim da nije Bog poslednja instanca, evo tu je instanca ovih naših političara koji su, evo ovako, navodimo primer pozitivan gospodina Obradovića, koji je rešio da nas okuplja na jedno mesto, nas sve koji mislimo dobro ovoj zemlji i bez obzira da li smo političari ili da li nismo političari. Koliko ja imam utisak, Boška mnogo i ne interesuje čak ni kojoj stranci pripadaš, ni da li imaš drugačiji pogled na nešto, ako je tvoj pogled na ovaj narod, ovu naciju i ovu zemlju isti kao naš. A to je da svima bude dobro. I evo, ja ću, pošto Boško neće, još jednom da pozovem sve ljude koji su patriote, koji misle dobro ovoj zemlji i koji misle dobro ovom narodu i koji misle na svoju decu i koji misle i na moju decu i koji misle i na decu svojih komšija, svojih prijatelja, rođaka, zato što ne možemo da mislimo samo na svoje. Moramo da mislimo na sve. Zato što ono što direktno utiče na naš život ili tog momenta ne utiče direktno na naš život, neki sled događaja će dovesti da nam život pretvori u potpuni haos. A ja imam utisak da to uopšte ne mora tako da bude. Ne mora tako da bude zato što prvo treba da se izbace neki lični interesi i svega i da se postave viši interesi na prvo mesto. Više interese imamo, imamo stavke koji su to interesi i mislim, nadam se i Boga molim da nam pomogne u tome da smo na dobrom putu da možemo nešto da napravimo. Nije problem to što nama hoće da pomogne Evropa, Evropska unija, NATO. I tako da ništa nama od njih ne treba osim ratne odštete. Znači, NATO i Evropska unija, nek nam lepo isplate ratnu odštetu, a mi ćemo za sve ostalo da se pobrinemo sami i sve što budemo proizveli hrane, a nama ne bude trebalo, i njima ćemo prodati po povoljnim cenama da i njima učinimo dobro, pošto smo mi to tako navikli. I osim što se non-stop borimo za sebe, evo, borit ćemo se i za njih. Hvala vam.
Veliko hvala doktoru Antonijeviću. Mislim da je ovo bio sjajan zaključak ovog našeg okruglog stola, s tim što naravno, ukoliko kolege iz medija imaju neko pitanje, imamo još kratko vremena zakupljenog termina kod dobrih domaćina ovde u Pres centru, da naravno bilo ko od onih učesnika odgovori na vaše pitanje. Ako ih ima, Srbin Info, izvolite. Pa pitanje za sve, ne znam tačno kome bi ga uputio, koliko je moguća saradnja sa lekarima iz drugih zemalja, Sjedinjenih Država, iz Evrope, širom sveta, da se ovo pitanje stavi više u plan, da se prosto razbije ta medijska zatvorenost koju farmakološka mafija praktično radi? Pa evo ja mogu da kažem, ja sam u procesu, ne znam koliko znate, postoji ova organizacija ovih lekara, mislim, koje vodi Robert Malone, to je interesantna organizacija, čovjek koji je napravio mRNA vakcinu, mada ona nije mRNA, ona je informacijona RNA, tako i RNA, ovi naši ni ne prevode engleski, znaš, oni su toliko su dobri, su Amerikanci da nemaju potrebe. Mi smo učili to kao informacijona, tako informacijona RNA, znači nije mRNA, nego je i ovoga. Oni, evo, četvrti drže simpozijum sad već. Znači, čovjek koji je napravio vakcinu, vodi kampanju protiv vakcine i kaže da je to budalaština, da treba se zabrani pod hitno. Mislim, skinuli su mu nalog na Twitteru, izbrisali su ga sa Wikipedije. A koga zanima, možda pročita moj profil na Wikipediji, bit će mu jako zanimljivo. Mislim, baš je zanimljivo, znaš, znači, to sam, do skora sam bio ugledni profesor, sad sam idiot koji širi razne vesti, ravnozemljaš i antivakser. Pa dobro, isti koji plaćaju Wikipediju, plaćaju i medije, mislim. Ne, to mi je nije baš bilo zabavno, nekom iskreno pažnju. Ali hoću da kažem nešto drugo, znači, probat ćemo da stupimo s njim u kontakt, oni su vrlo raspoloženi, imali su, nažalost, ja nisam mogao putujem, pošto nisam vakcinisan, imali su u Rimu sastanak sad skoro, međutim, tad je bilo još u Italiji, nije moglo se putuje, ja nisam vakcinisan, nisam uspio da odem. Ja bih rekao nešto drugo za kraj. Količina štete koju je napčinjena Srbiji je neviđena. Znači, ovde smo imali, osim ovog ivermektina i ovoga čuda, znači, imali smo lekove koji se daju na ruke pacijentima, koji nisu registrovani u Srbiji, antivirusni lekovi, je li tako? Koji nigde ne postoje, znači, ivermektin koji se nalazio na D listi, ja sam sad platio kaznu za prepisivanje ivermektina, sudija za prekršaj bila vrlo ljubazna prema meni, najmanju kaznu mi dala na 6 rata, simbolično, ali, znači, čak i ivermektin je najmanji problem. Kako je moguće da se lek koji nije registrovan ni u Sjedinjenim Američkim Državama, ni kod nas, 2 leka, daju pacijentima bez recepta na ruke sa usmenim objašnjenjem, a čitavo uputstvo za lek je na kineskom. I mene zovu pacijenti i kaže, ne možeš da pročitam, naravno, da pročitaš kineski, je li tako, to je besmisleno potpuno. Znači, i dan danas pacijenti kojima se zakazuju operacije za jesen zahtevaju se potvrdu o vakcinisanju da bi mogli biti primljeno na bolničko lečenje. Pacijenti sa karcinomom zahteva se od njih da se vakcinišu. I ja molim, evo, hiljaditi put da me neko tuži, već više, stvarno mi dosadno, mislim, ja namerno provociram da me tuže. Znači, pozivam te nezavisne istraživačke novinare da objave studiju Pfizera o kliničkom ispitivanju vakcine na 44.000 pacijenata koja je postala dostupna zahvaljujući tužbi američkih advokata sa ogromnim brojem neželjenih dejstava, 1222 smrtna slučaja, tako, unutar 6 meseci prvih. Znači, rezultati su toliko zastrašujući. Podatke iz američke vojske o učestalosti neuroloških komplikacija koje su 10 puta veće i 6-strukom povećanju malignih bolesti kod vakcinisanih. I tražite od pacijenta koji ima malignu bolest da se vakciniše pre intervencije sad za intervenciju koja će biti u septembru. Jako će mu to potencijalno pogoršati bolest. Znači, ja stvarno sam miroljubiv čovek, ali mislim da je došlo vreme, ne kakve krivične prijave, mislim, došlo je vreme da jednostavno uradimo ovo što kaže Alek, ja sam apsolutno na toj liniji, mi treba prekinemo sve kontakte sa tim organizacijama, oni ne misle nama dobro, to je prosto ko pasulj. A ispostavlja se, nažalost, da ni naše ministarstvo vam baš nešto ne misli dobro, i mi treba prekinemo kontakt sa njima, kao što je Rusija prekinula, Belorusija prekinula, bit će tu još zemalja, verovatno, iz tog bloka i da počnemo da vodimo svoju sobstvenu politiku. Eto, to je ono zbog čega smo se, ja mislim, ovde skupili, krajnje je vreme, mislim, nema više prostora. I meni, evo, ja moram pozdraviti sve moje kolege, meni je sad lako, Ivo se seća, kad su mene ganjali, ja sam bio jedini koji je pričao, tako, sad mi je lako, sad imam 20-30 ljudi, razumeš, pa ih ganjaju zajedno sa mnom.
i bit će ih i više, je li tako? Ovoga, mislim, meni je drago što smo otvorili tu priču, je li tako? Mislim, otvorili priču gde meni, koji sam profesor univerziteta i koji imam trenutno 250 dece sa autizmom, koje lečim, je li tako, i uzrokovani MMR vakcinom, dosta mi je više da mi pričaju ljudi o nekim studijama na 600.000 pacijenata u Danskoj, koji je uradio čovek koji radi za farmaceutsku industriju, koja proizvodi vakcinu, on je uradio studiju, je li tako? Mislim, ne mogu više to da slušam. Znači, jednostavno došlo je neko vreme da mi sami rešimo naš problem. Lepo je to, ja sam rusofil, lepo je to što će Putin da sredi tu zapadnu mafiju, mi ne možda čekamo Putina, mi moramo da radimo ovde u Srbiji. Mislim, eto, to je, da kažem, moje, pošto nema ko da pita. Veliko hvala i profesoru doktoru Branimiru Nestoroviću i svim drugim učesnicima, posebno na ovoj završnoj reči koja zaista negde i oslikava ono što smo, o čemu smo svi govorili, a to je da se mi ovde borimo za našu nacionalnu suverenost u odlučivanju o svemu u našoj državi, pa između ostalog i o javnom zdravlju, neku vrstu zdravstvene bezbednosti nacije. Ovo je nesumnjivo tema koja će biti među prioritetnim temama koje će poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri pokrenuti u novom sazivu Narodne skupštine Republike Srbije, koji, kao što vidimo, još uvek nije ni na vidiku kada će biti formiran. To je još jedan od problema s kojim se suočavamo. Mi danas praktično nemamo državne institucije, nemamo skupštinu, imamo vladu u tehničkom mandatu. Najčešće o svemu odlučuje samo jedan čovek, bez obzira što je on predsednik Srbije, to jednostavno nije ni zdravo, ni demokratski. I sa druge strane, imamo medije koji su naglo prestali da se interesuju za bilo šta nakon izbora. I kao što vidite i danas, na ovom zaista jednom veoma renomiranom i ozbiljnom skupu izbjegavaju da budu prisutni, iako je ovo jedna od najaktuelnijih tema o kojoj u ostalom će zasedati iduće nedelje, kao što smo rekli, i ta Skupština Svetske zdravstvene organizacije, koja očito pretenduje da odlučuje o sudbinama naroda i država umesto nas. Tako da će ovo biti nesumnjivo tema na kojoj ćemo insistirati u nastupajućem periodu. Ovo neće biti ni prvo, ni poslednje naše zajedničko oglašavanje. Verujem da ćemo nastaviti sa ovakvim okruglim stolovima i tribinama i širom Srbije, ne samo ovde u Beogradu. I radujem se, dakle, nastavku saradnje svih ovih organizacija i pojedinaca i sa svoje strane daćemo maksimalni doprinos u tome pravcu. Hvala svima koji ste danas bili sa nama.